Dobroveče, nastavljamo ciklus Novi Sad, književni ili sasvim običan grad. Večeras je gost Bojan Krivokapić, to je 20. gost u okviru ciklusa i pretposlednji gost u okviru ovog ciklusa, koji je ugostio do sada pisce različitih generacija, novosadske i pisce koji su vezani na ovaj ili onaj način za Novi Sad. I utvrdili smo da je Bojan najmlađi od svih njih, što zapravo, kako ja kažem, možemo da kažemo da su neki mladi duhom, da su neki stari duhom, ali generalno ti jesi formalno najmlađi, ali pišeš već dugo i ti, mislim, nisi. Ja to nikad, možemo možda od toga i da počnemo, taj koncept uopšte mlad pisac mi je vrlo nejasan, kao ono kažu mlad glumac, mlad pisac. Šta to znači? Šta ti misliš? Dokle je pisac mlad? Evo, mogu da te predstavim, naravno, nekoliko rečenica. Bojan Krivokapić je završio komparativnu književnost na Univerzitetu u Novom Sadu, počeo rano da piše, objavio više zbirki priča, dobio je književne nagrade, uključujući nagradu Mirko Kovač za mlade eto, pisce regiona, da kažemo. Dobio je takođe nagradu Lazak Lazarević, koja je vrlo zanimljiva, jer je nagrada koja nije dodeljena njemu, nego njegovoj priči, u stvari, jel, što je ovako u jednom vrlo, vrlo jakoj konkurenciji. Nedavno izašao njegov novi roman i generalno pisac koji je primećen, zaista, od kada se pojavio kao drugačiji, kao, ajde da kažemo, donosila se neke druge i drugačije energije, barem to je i moj utisak, a mislim da mnogi dele to sa mnom. Tako da, moram da te pitam to, znači, šta je to dođevala taj mladi pisac. Ako ti znaš. Dobroveče vama, a i dobroveče ljudima koji će nas gledati preko YouTube-a, imaćemo sigurno milionske preglede. Tako je. Pa znao sam da ćeš me pitati to za mladost. Mene stalno i predstavljaju kao mladog i pitaju me da li se osjećam mladim i onda ja kažem, ako me predstavljate mladim, zašto me pitate da li se osjećam mladim? Naravno. Zanimljivo je to u književnosti zato što ja ne znam od kog momenta se računa književna zrelost ili ta književna srednja dob i ima li uopšte ili prosto iz mladosti odemo u starost i onda smo tako stari pisci. Mislim, ja se osjećam naravno mladim i privatno i kao pisac, dakle i biologijom se osjećam mladim i nekako po svojim svetonazorima. Ali me baš zanima do kad će me tako ljudi doživljavati. Moguće da me doživljavaju zato što se ja dosta smejem i živahan sam, pa onda kao tu se još neka mladost dodatna pripisuje, ali evo, peta knjiga mi je izašla pre nekoliko dana i dalje sam mladi pisac sa pet knjiga. Da, ali to si, sad si rekao nešto što smo već doticali i ranije u razgovorima i što je moja opsesija. Kod nas uglavnom postoje te dve kategorije, to si mladi pisac i stari pisac. A šta je između, to se vrlo retko potencira i nekako nikad ne kažu kao pisac srednje generacije, to se jako retko čuje, ili kao zreo pisac ili pisac u najboljim godinama i tako dalje. Naravno, sve to možemo da se žalimo sa tim, ali ja stvarno mislim da jedan pisac može biti mlad i kada je kao formalno stara, može biti stari kada je mlad u nekom smislu pristupa i načina pisanja, ali da li si ti poetički mlad? Mislim, da li si ti u tom književnom smislu mlad? Naravno, mislim, mi živimo zaista u kulturi da izgled, iako vara, diktira. Zapravo diktira, da, diktira, vrlo često diktira i recepciju, jel, mora se reći. Da, pa, mislim da poetički nisam baš tako mlad, da sam poetički negde onako ta srednja kao generacija, bi se možda rekla po nekim poetičkim nazorima. Mislim, kažem, ja nemam problem sa tim, samo mi nije nikad bilo jasno to određivanje u književnosti, zašto bi to bilo bitno. Da, meni je jasno kada se dodeljuju neke stipendije, kada se prijavljuješ, pa to su oni EU kriteriji, pa kaže, mladi su, ne znam, bili nekad do 30 godina, pa do 35 i tako dalje. Dakle, postoje neka pravila igre, onda kao tu mi je jasno, dakle, mogu da se prijavim za tu stipendiju, a za ovu drugu ne mogu, jer više nisam, na primjer, tako mlad. Ali, kažem, u ovom smislu niti ja nešto razmišljam o tome. Niti mi je to bitno, ali eto kažem, nekako stalno se time bavimo. Na kraju nekako možda i bolje da me stalno predstavljaju kao mladog, nego da kažu pa eto, nije baš ni mlad. Da, mislim, u istoriji književnosti imaš pisce koji su svoje najznačajnije dela napisali ne kao mladi pisci, nego kao bebe pisci, jel, do 20. neke godine, jel, kao Rimbaud, na primjer, a imaš opet pisce poput Voltera koji su svoje najbolje dela napisali u 65. godini, kada ljudi danas idu uglavnom u penziju.
Tako da... Pa evo, ja sam počeo da, počinjao da pišem oko 25. godine. Mm-hmm. I to mi se tada činilo kad sam počinjao i da pišem, da objavljujem, da šaljem svoje tekstove na konkurse. Činilo mi se kao da sam ja malo zakasnio. Jer je već bilo ljudi koji su par godina aktivni na književnoj sceni, ovoj ili onoj, i onda kao ti se pojavljaš sa, ne znam, 25-6 godina, kao gde si do sad? Gde ti je neka pesma do sad? Gde ti je neka priča do sad? Ja kažem, pa nemam. Ja ima sam nešto normativno da u tom pristupu, kao kako pisac, kao ono kad kažu razvojne faze deteta, što je naravno potpuni mit i one ne postoje, tako isto postoji razvojni put pisca, pa ono, u toj nekom narativu tog tipa, on bi trebalo da kao već je počeo to što si sad rekao, ono, od 18. godine da piše pesme, pa već prvu priču su u 21. i 2. pa onda možda roman tu negde oko 27. i 8. ima, mislim, šalim se malo, pokarikiram, ali jeste, da, u 25. početi, to se ne nije uobičajeno, jer obično ljudi koji pišu počnu, i dobro, ima i onaj drugi tip koji počnu kasno, ili, jel, to je taj kao profesorski tip i slično. Ali dobro, prema tome ja sam samo tebe pitao za mladog pisca, zato što meni to stvarno ne znači mnogo, ali tebi često stvarno kažu i često u intervjuima se vidi, naravno ti to uvek vrlo vešto nekako uspeš da, ne da izbjegneš, nego da se poigraš sa tim, ali mislim ja te ne bih najavljivao kao mladog pisca, nego naprosto kao jednog pisca koji je tu među nama i koji je objavio već sjajne knjige i koji zapravo... jel ima svoju recepciju u publiku, nagrade, sad ne znam šta čini pisa, pisem, jel, delo, ali takođe i ceo taj korpus, ali ono što mene ovde posebno zanima je odnos prema Novom Sadu, ali u više, kako da kažem, dimenzija, ali ajde da počnemo od nekog početka, uslovno rečeno, to pitam svakog gosta, ti si iz Bačke Topole. Iz porodilišta. Da, iz porodilišta. Iz tog porodilišta, ali nisam iz Bačke Topole. Da, dobro. I a kada si, dakle, kada počinje tvoj neki svesni novosadski život, da, ako može o tome da se priča? Moj svesni novosadski život počinje 1. septembra 2000. Ja sam se upisao u Karlovačku gimnaziju i došao kao đak u đački dom Brankovo kolo. Malo pao s Marsa, moram priznati onako. Dakle, to je taj september 2000-te, svašta se tada događa. Da, to je bio zanimljiv period. Tako. Još uvek je postojala tada ona autobuska stanica na Riblje pijaci, od tamo smo putovali i negde moj Novi Sad je u stvari ta ulica Žarka Vasiljevića koja ide od Riblje pijace do tog đačkog doma ili saobraćajne škole, kako ko zna. Dakle, to ja prvo pamtim od Novog Sada i onda ubrzo pamtim Sremske Karlovce, to kao nešto se događa politički, ja nemam pojma šta se događa, u nekim vozićima pevamo, smenjujemo vlast, neko nas izveo na ulice, baš sam o tome razmišljao danas, ja uopšte ne mogu da se setim kako sam ja izašao iz te škole na ulicu, ali imam neke fotografije, dakle ne lažem, imam zaista fotografije, ono igra rock'n'roll cele Jugoslavije i ja sam u voziću kao skidam vlast, a da neko pita koga skidaš, koga dovodiš, pojma nemam, izveli nas iz Karlovačke gimnazije da menjamo ovo sve oko nas. E tako da u stvari moj početak s Novim Sadom je takav, malo i turbulentan. Sećam se tada kad sam zvao roditelje sa halo govornicom, oni su bili malo zabrinuti, pa šta ti sine radiš, mislim nemoj sad ti previše tamo politički da se bacaš po tim ulicama. Ti došao tek u grad, a ja došao, pazi, došao sa sela u grad, pa došao u Karlovačku gimnaziju, pa odjednom, to sad ti si karlovački đak, napuni ti odmah glavu da si bolji, pametniji od drugih, pa još kažem, skidaš vlast. Dakle, to je bio početak, to je bila ta 2000. godina i onda ja u narednih 4 godine, kada sam u Novom Sadu, ja sam dete u internatu. Da, zaključava se uveče u 22 sata. Ti si u srednju školu kao onim britanskim filmovima, ono, otprilike, ono, internatska škola, stroga disciplina. Pa dobro, mislim, meni to ili bilo dosta... Ili kako to izgleda živeti u internatu? Pa, zaključava se internat, bar je tad bilo, zaključava se u 22 sata, otključava se u 6, u sobama koje su, ne znam, metar i po sa dva, je nas, ono, trojica, četvorica, kreveti nas prati, 100. Meni tad to ništa nije smetalo. Ja sad imam problem ako sam negde smešten kad je program, ne znam, ako ne daj Bože neko hrče iza tankog zida, meni sve to smeta. Tad je to bilo nikakav problem. Znači, one tegle pekmeza, mislim, snalazili smo se kako smo znali. Mislim, malo možda zvuči sad ovako i patetično, ali bilo je tu nekog drugarstva. Dakle, to je bilo 200 dečaka, 200 devojčica iz raznih mesta, sela, gradova, drugih. I mi smo se onako nekako lepo družili, onda su nas naravno zaključavali u 22 sata, ali sam ja malo se osjećao tamo ipak kao karlovački đak, malo drugačije. Ovo ovako naglašavam više puta, jer mi je kasnije trebalo da se skidam sa toga. Dakle, ja sam poverovao da sam ja nekakva elita, da to sad nešto znači.
Mislim, zapravo ne znači tako mnogo. To sam vrlo brzo shvatio kad se to završi. Naravno, imaš neka lepa sećanja, ti predmeti u školi su bili drugačiji od drugih gimnazija, to je lepo, ali ne znači sad da sam neku specijalnu tamo pamet ili znanje stekao, niti ja, niti neko drugi, ali sam stekao samopouzdanje koje mi u nekim situacijama jako pomagalo. A u nekim drugim je ta ego trebalo, ne znam kako, sputavati. Da, znači tebi je prvo iskustvo povezano zapravo sa Karlovačkom gimnazijom, pa da. Eto, i sa tim nekim životom koji je bio vezan za putovanje do škole, povratak. Ponovno, 61-62, dakle putujemo tim autobusima, stopiramo kad se vraćamo u Novi Sad. Dakle, doživljaj Petrovaradina mi je bio potpuno drugačiji od ovog današnjeg tranzitnog jezivog Petrovaradina. Tad je meni to bilo sve vrlo nekako simpatično, smireno. I to stopiranje, dakle, to mi je sad kad se setim, Bože, onako 2000-te, prve, druge, treće, ti pružiš taj palec tamo negde blizu železničke stanice današnje u Karlovcima i uđeš u bilo čiji auto, dakle. Mislim, dosta je to bilo naivno, sad nisam siguran da bi danas tako... To ti delo je danas... Da bi pružio taj palec, nisam baš siguran. Da, vidiš što je zanimljivo, koliko, da li je to sad promjena u percepciji ili u stvarnosti, to je sad pitanje, jel? Ali svakako, to iskustvo Karlovačke gimnazije, da, to je vrlo ne... A što si upisao Karlovačku gimnaziju? Pa upisao sam jer sam ja bio na selu vrlo talentovano dete za srpski jezik i za nemački jezik. Ja sam recitovao na priredbama, bio sam svake godine Sveti Sava normalno. Za 8. mart na jezera 20 bajke liče oči moje majke, to sam ja govorio. Nemački jezik je predavala nastavnica koja je bila starija generacija, zaista stara škola. Dakle, to su bile one krede u boji, nastavci, deklinacije, konjugacije. Ja sam se strašno uložio na to, ona sveska sa marginom i tako dalje. I onda mi ona rekla, šta planiraš da upišeš? I ja kažem, pa ne znam, neku gimnaziju, tu su Vrbas, Bačka Topola, Srbobran, najbliže gimnazije. Da, gimnazije ima svuda. Da, i onda ona kaže, a što ne bi probao jezičku gimnaziju? Ja kažem, pa ne znam ja šta je jezička gimnazija. Onda kaže, ona, to je škola za talentovane učenike. E, ta reč. Za talentovane učenike, za jedno dete koje je išlo na takmičenja i tako dalje. Ja dođem kući i kažem, ja idem u školu za talentovane učenike. I moji kažu, ma dobro, imaš ti bliže ovo, lepo idu autobus i šta ti fali? Nema. Dakle, ili idem u tu školu za talentovane, ili neću još ići u školu. I ja sam se pripremio sam, mislim, to je isto jednu stvari lepa priča za naše gledalce i za ovu publiku. Nije bilo privatnih časova. Tad, mislim, moji roditelji su rekli, pa dobro, idi onda na taj prijemni, šta se polaže, ja kažem, nemački, srpski, književnost, odvojeno, pa jesi siguran da možeš? Ja sam otišao i bez problema se upisao. Dakle, nije bilo ideja da se sad neke odvajaju pare, pa da se pripremaš, pa šta će biti, kako će biti. To što se danas radi masovno, da, to je tačno. I onda danas sam ja, je to postalo onda sam ja, dakle, došao u tu školu, sad će se ulazim, pa gledam kako to sve izgleda, pa sve, nekako, zaista je bilo onako za mene tad to veličanstveno. Da, ta škola je renovirana, inače, 89. godine i od tada je dobila taj, kako da kažem, arhitektonski izgled, naravno, ona ga je nekad, navodno, takvog imala, ona dobro izgleda i na dobroj lokaciji, ima tu reputaciju. Eto, nismo toliko problematizovali dosadašnji govornici, mada su neki išli u Karlovačku gimnaziju od njih, ali ta škola ima tu neku, uslovno rečeno, reputaciju da je slobodnija. Doduše, ona je tada, kada si ti već išao, bila jezička dugo tako pre je, toga, ona to nije bila, mislim, bila gimnazija kao sve druge, sa raznim nekim čudnim smerovima u nekim periodima, kao što je kulturolog, saradnik, arhivar, pomoćnik i tako dalje. Tako da tu, ja sam bio, na primjer, kulturolog, saradnik. Tako da meni je u diplomi pisalo već da sam saradnik, a ne radnik ili čovek sa punim nekim kapacitetom. A ti si išao na jezički smer, pretpostavljam. Jezički smer, nemački, ali ono što je bitno i što ima veze sad sa ovom tribinom, ja sam nakon osnovne škole nastavio školovanje tako da postoje odvojeno predmeti srpski jezik i književnost. To je bilo meni izuzetno značajno u tih 4 godine. Pa jeste, da, to jeste. Mislim, voleo sam na tu gramatiku i tako dalje, međutim, mene je više zanimala književnost i prijelo mi je da bude toliko lektire, da se više razgovara o knjigama. A čudim da nisi počeo u Karlovačkoj da pišeš, pošto oni dosta, kako bih rekao, podstiču đake, bar koliko je meni poznato, da pišu. Znaš šta, ja sam hteo da budem psiholog, u stvari. I išao sam i na prijemni... Rekao bih, zanimljivo. Išao sam i na prijemni za psihologiju, ali nisam uspeo da uđem ni na samo finansiranje. Tako da mene u stvari nije književnost na taj način zanimala ni u školi. Ja sam uživao u čitanju knjiga, u razgovoru i imao sam ovak peticu i sastava. Dobro, sam mi nešto tu onda jasnije, možda pomalo oko tvojih knjiga, jer kod tebe ima
Ima psihologije. Nečem, ima psihologije, ali ne psihologije kao što bi sad, naravno sad oni koji su čitali znaju, ali ne ono što bi se na prvi pogled pomislilo te psihologije koja bi sad nešto razvrstavala ili pokušala da objasni, nego psihologije koja je povezana više sa empatijom, odnosno sa nekim uživljavanjem u neke situacije prema kojima smo mi uglavnom cinični ili recimo ono što je u tvom romanu bitna tema je odnos prema starim ljudima, gde si ti našao jedan jezik, da tako kažem, proleće na put kreće, jel? Proleće se na put sprema. Proleće se na put sprema, izvini. Gde si našao nekakav jezik koji je uspeo da dočara stare ljude. Sad mi možemo pričati naširoko o starosti, o tome ima i studija i socioloških, i historiografskih, i neke su i prevedene kod nas. Starost ima jedan poseban tretman u savremenoj civilizaciji, zapravo starost je uglavnom prognana, osim ako nisi Kissinger, verovatno, ili tako neko. Dakle, stariji ljudi uglavnom nema, osim ako nisi predsednik Amerike i šta znam. I stari pisci, oni postoje. Da, ali oni retko kad doživaju baš 90 godina, ili tako, koliko Kissinger ima 100 godina, i slično. Predsednici su stari, jel, i tako, to se vratilo negde u politiku, ali generalno stari ljudi su uglavnom, čak nisu previše ni predmet književnosti, ja sam dugo u tim raznim žirijima, bilo je po nekih, bio je neki Branko Čanković, odličan roman, jedan napisao, ali uglavnom nije to tema, sad dobro, književnost nije tema, naravno, to je jasno, ali upravo zato i kažem, ti si našao odgovarajući jezik, i neku vrstu empatije prema starosti, ali i ironije, naravno. Tako je. I odnosno kombinaciju empatije i ironije. I to je jako, znači, psiholog. Pa to se psihologija, mislim, meni... Što nisi upisao privatni fakultet? Pa nije bilo para tad za to, šta ti je? Mislim, ono, studirat ćeš ako uđeš na budžet, kako nema plaćanja. Da, jasno. Da, ali ja sam bio ubeđen da ću biti psiholog. Zaista ubeđen i ja sam iščitavao u srednjoj školi od čega se kreće normalno od Freuda i tih udžbenika, podlačenja nekih, sećam se, medicinskih psihologija, psihijatrija, sve to sve prevaziđeno, to su stari udžbenici. Ali mene to strašno zanimali su, uvek su me zanimala nekakva granična stanja kod ljudi, dakle tu su, a nisu u stvari tu, šta se događa. I onda sam pukao na tom prijemnom, jer sam mislio sam prepametan, a nisam se pripremio dobro. I onda si upisao knjiženost. A na komparativnu sam otišao, ti to ne znaš, on je meni bio profesor, pa, ali ne znam, ja sam otišao na prijemni iz komparativne, da, to će meni biti hobi. Ja kažem, ja ću studirati nauku, a ići ću prosto na tu komparativnu, malo onako rekreativno da ostanem povezan sa književnošću i dođem tad na prijemni i tu bez problema uđem na budžet, bez dana pripreme. Znači, da. To je bilo potpuno za mene onako kao ajde malo popričaš i napišeš neki sastav, tad smo zvali to sastav, sad bi rekli esej. Da. I onda dođu te liste i kao, aha, dakle, nećeš ići na studije psihologije, ali ćeš ići na studije komparativne književnosti. I da kažem, pa dobro, eto, ja sam išao u Karlovačku elitnu, ovo isto nešto elitno, a ono baš i nije. Je li tako? Da. Ali na kraju zapravo nije mi sad uopšte žao što nisam psiholog po tom formalnom, mislim, nema veze. Pretpostavljam da ti je za pisanje više pomoglo što si studirao komparativnu književnost, kako god daje. Pa moguće da, pa ipak. Sad će onda brani zato što radi na odseku za komparativnu. Pa neću da branim, nego nekako, opet, čovjek tu šta god radio prolazi kroz neku literaturu, neke knjige, hteo, ne hteo, možda i kroz koje ne bi prošao, što nije loša škola za pise, ali ne mislim da je katedra bilo koja napravila pisa, mislim, to je nemoguće, niti se one time bave na taj način. Pa ne znam da li bi da se studirao psihologiju bio pisac, to nisam baš siguran. To ne znam, ali ja sam za vreme studija, to često ponavljam, sasvim slučajno saznao za radionice alternativnog teatra ili kako ćemo ga zvati, ajde, pozorišne radionice koje je ti godine vodila Ivana Inđin, to je bilo kamerno pozorište muzike Ogledalo, bio Interzone muzički festival, dakle, postojali su ti sadržaji. Nisam ja znao tad za tu vrstu radionice, za tu vrstu teatra. Dakle, ja sam mislio, gluma je ono, naučiš na pamet, pa vičeš na sceni i što više mlatiš rukama, ti si bolji glumac i tako da. I onda odem na te radionice i tako počnem drugačije da razmišljam o umetnosti, pozorišnoj i svakoj drugoj. Počnem da razmišljam o konceptu, o pitanju zašto, o zajedničkom radu, dakle, da ne mora sve biti individualni rad, već zajednički. Ja sam u tih nekoliko godina paralelno, dakle, studirajući komparativnu književnost i idući na pozorišne radionice, bilo je tu i predstava, performans, tako dalje, shvatio u jednom momentu, već je to bilo dakle, 25 godina, jer sam ja dugo studirao, nisam bio dobar student, shvatio sam, pa čekaj, ali zapravo se tebi piše.
Ne kaže se nisam bio dobar student, nego kaže profesor nisu bilo dovoljno dobro. Neću to da kažem, ma nisam bio dobar student i nema veze, mislim to šta ima. Nisam bio dobar student jer mi se nije ništa tamo sviđalo, taj sistem, ništa ta postavka, ali zato sam nekako samo izašao elegantno iz svega toga. I kažem, kad sam shvatio da mi se piše, onda sam rekao, pa dobro, šta sad to znači? To sad znači nećeš se baviti alternativnim teatrom, ovo formalno te ne zanima akademski ništa, jer to sad znači da ćeš ti pisati. I on sam počeo nekako da pišem, da malo to šaljem. Ono, ja volim jako te anonimne i obožavao sam te konkurse anonimne. To moram da kažem, to je kod tebe jako zanimljivo. I to je sad velika razlika u odnosu na ove pisce, stare pisce, da ih tako nazovemo, što danas mladi pisci zapravo stvaraju u jednom potpuno drugačijem kontekstu što se tiče same institucije književnosti. Jer, mislim, nema mnogo otvorenih vrata. Da skratim, mislim, nema mnogo otvorenih vrata. Uglavnom su to zatvorena vrata zapravo. Ali ti konkursi anonimni su vrlo zanimljivi. Pa ja ne znam da nije bilo anonimnih konkursa. Ja zaista ne znam na koja bih vrata pokucao. Nisam poznavao ljude iz sveta književnosti, izdavaštva, dakle nisam imao nikakvu vezu da neko kaže ajde pročitaj od ovog malog šta je. Da, i onda da. Ja vidim, aha, postoji, ne znam, ono, Biblioteka Kikinda, konkurs za prvu knjigu. Aha, ono, Đura Đukanov. Ili, ne znam, Lapis histrije za kratku priču u Istri, u Umagu. I onda ja kažem, pa ajde da vidim može li taj tekst nešto. I onda krene, prođe jedan, prođe drugi, neko ga pohvali, dobije nagradu, uđe u neki izbornik. Ja kažem, pa čekaj, onda ovi ljudi koji nemaju pojma ko sam ja, su procenili da tekst zaslužuje da bude objavljen. Pa to nešto znači. I meni u tim godinama to jako značilo. Ja sam toliko radovao svakom malom postignuću na tim konkursima i slao sam i po nekim malim mestima, ja sam već pozaboravljao čega tu sve ima i dobro je da toga svega ima. Zato što kad se kolebaš u stvari i kad misliš ono ipak da pa je li to, dobiješ nekoliko potvrda i onda malo jače zagrizaš celu stvar. Da, u stvari jako je teško dobiti inače odgovor na svoj rad. Mislim, u principu ti ćeš nekom dati priču, on će pročitati, ali malo je oni koji će ti reći, ej, Bojane, ne znam, možda ovo da popraviš ili ovo ti je dobro, ili ljudi će reći, da, super ti je priča, ili neće se udubljivati. A ovde ipak, kakav god žiri bio, kogod bio u njemu, on ne zna, on ima samo tekst pred sobom i nekako mora da se odredi prema njemu. Mislim, prinuđen je. I to mi se, recimo, ne mogu reći dopada, ali ima naravno drugih mehanizama koji bi mogli da budu dobri, ali to jeste jedan od mehanizama koji može zaista da bude dobro. To isto i u likovnim umetnostima postoji. U pozorištu isto nekad postojalo, mada Odo umire, to kao prvi dramski tekst, bilo je raznih tih konkursa, anonimno su se slali, pa se igrala predstava, kad dobije nagradu, to je ogroman uspeh bio, koji je odmah izdvajao neke ljude. Ja, tako da to ima smisla. I ti si tu uglavnom slao priče. Ja sam uglavnom slao priče. Pa ja više pišem prozu, mislim. Da, imam imaš jednu zbirku pesama. Dve zbirke poezije, nego malo se ponašam kao onaj roditelj koji određenu decu više voli od druge, što nije fair. Ali sam više slao priče i prosto tako neke kratke proze sam više slao. Pa evo do skoro, mislim, ja kad sam slao pripovetku U ocu se skuplja voda na konkurs za Lazu Lazarevića, to je bilo prošle godine, dakle ja već imam neka postignuća tada, ali sam rekao, ok, ja verujem u ovaj tekst, ali hajde baš da vidim, dakle, pod šifrom kako će to pročitati taj žiri, onda oni zovu i kažu, e, vi ste dobili nagradu, ja kažem, pa znači da je nagrada dobra, ako ste dali meni, dakle, ali i dalje mi je uzbudljivo, iako se sad naravno trudim da nekako se ne namećem previše, sad bi trebalo da ja zauzimam neku drugu poziciju, stižu novi ljudi, treba njima dati nekako šansu, pa se malo ono izmičem ili imam taj jedan princip, kad jednom dobiješ neku nagradu, ne prijavljuješ se više, iako po propozicijama možeš, ja se sklonim jer nekako mislim da je fair, neka se jave neki drugi. Da, neko drugi se javlja i eventualno dobije nagradu, tako je. E sad, ono što malo bih prešao na tvoj književni rad u nekom užem smislu, ajde sad pričali smo o ovim stvarima, pa ćemo se vratiti naravno neke ove aspekte vezano za i region i tako dalje, gde ti imaš opet određene uspehe i recepciju i slično. Ali, kako da kažem, ti si kao pisac došao posle, razgovarali smo o tome i sad si to pomenuo, ono, kako kažem, ono, posle svega otprilike. Jel? I 90. su prošle, išao si u osnovnu školu tokom 90. Eto, upisao si gimnaziju te 2000. Dakle, kad kažem posle svega, dakle, posle tih velikih, pišeš, mislim, posle tih velikih, da kažemo, istorijskih... Slomova. Pa, da, neku lepu reč, hvala ti da nađemo posle velikih istorijskih slomova ili kako god. I naravno ti ne pišeš neposredno, ne tematizuješ neposredno te slomove, međutim,
vidim kritika da nekako vidi taj aspekt, odnosno vidi tu neku nostalgiju, ono, pa vidim, citiraju tu i Svetlanu Bojim i šta ja znam, jel? Ali to nije nostalgija prema tom nekom objektu koji bi bio čvrst, u smislu kao prema Jugoslaviji, kad ti nisi imao doživlje te Jugoslavije, ali imaš nostalgiju zapravo prema nekom, uslovno rečeno, srećnijem ili ne znam kako bih rekao, sve što kažeš, svaku reč koju upotrebiš u principu uređenijem, ne znam, mislim sve što kažeš je potrošeno, ali generalno nekom društvu koje je ipak bolje. Ja zapravo razmišljao sam o tome što znači. Bolje od ovog kako jeste, da. Razmišljao sam o tome što znači, naravno pripisuje se meni jugonostalgija i nema problema s tim, dakle ja se osjećam Jugoslovenom u ovom vremenu, ne u onom vremenu. Ali zapravo ta nostalgija koja provejava, mislim, koja nostalgija pusira... reč znači žudnja za domom. Mislim, u krajnjoj liniji, ne za nostosije, ja mislim dom da na grčkom. U mom slučaju je to zapravo nostalgija za transgeneracijskom pričom o spokoju. Ne, možda sigurnost čak i nije dobra reč. Neka vrsta spokoja i neke stvarno sređenosti. Znači, ono, u redu je, u redu smo, bit će u redu. A mi sažemo u vremenu u kojem nekako stalno ti izmiče to u redu i dobro je, nije dobro i, i zastrašeni smo u stvari. Ja nekako, sad naravno ja to možemo problematizovati. Pa mi živimo u dobu kada su politike straha postale dominantne. Mislim, te liberalne politike su uvek baratale strahom. Tako je. Jer mislim, od 18. veka svaki liberalni koncept se određuje prema nekom drugom, drugačijem, opasnom, strašnom i tako dalje. Mislim, da su te politike straha postale inflatorne, one su na svim nivoima... od privatnog života, potrošnje, svuda oko nas. A ja mislim da je zaista strašno živjeti u strahu. I to mi je nekako... Ovako, ništa nema strašnije od straha. Ništa nema strašnije od straha i od toga da ti ne osjećaš spokoj. I sad ja, dakle, pišući svoje, ajde, proze, da kažem pre svega, negde u stvari problematizujem taj transgeneracijski osjećaj spokoja, mada bi mi sad, ne znam, anti-Jugosloveni skočili za gušu i rekli što ti govoriš o spokoju u tom totalitarnom i tako dalje. Imaju oni svoj stav i neka im ga. Dakle, ja govorim iz neke pozicije nekoga ko je slušao transgeneracijske priče, opet ću reći, običnih ljudi. Dakle, nekih ljudi koji nisu bili zastrašivani u tom vremenu, ideologiji pre toga. I sad, naravno, moja pozicija je tu dosta specifična i mojom biologijom. Dakle, rođen sam 85. Ja ne mogu sad previše problematizovati iskustveno te godine. Tako je. Ali u sećanjima, u pričama, i to generacija, živi. Tako, i ovih starih generacija koji kod tebe figuriraju. I mislim da otuda ima i likova koji su stariji i pisanja o starosti. Dakle, to sve je jedan paket u stvari. Te priče, no, kod tebe je to klasno. Ajde, to je sad isto jedna reč koja je danas onako kao potrošena, ali nije potrošena. Ali ima znači. Dosta je to, tako, naravno da znači. Ima to klasnog isto momenta kod tebe koji nekako danas je prognan iz javnih diskursa, ono kao to klasno pitanje, Bože moj, ako si siromašan, kriv si ti sam, nema tu klase. Kriv si ti kao pojedinac, nisi se dobro odredio, nisi studirao psihologiju, nego si studirao komparativnu književnost, na primjer, ili pisac si dođeo, ali nisi režiser, ne znam sad, mislim, lupam, ali uvek postoji ta neka optužba da ti nešto nisi uradio kako treba, što je takođe politika straha, mislim, naravno, jedan od njenih aspekata. Ali ima kod tebe to klasnog pitanja. Evo klasno pitanje dosta razmišljam. Našao neki izraz kod tebe koji nije patetičan, mislim, kako kažem, često to klasno pitanje bude i ono samo nekako zloupotrebljeno u literarnom smislu, mislim, naravno ne u političkom, gde onda kao postoji taj neki moralizam. Kod tebe nema moralisanja, kod tebe se priča, to su ljudi koji... Niže klasni ljudi. Niže klasni ljudi, ali ljudi niže klasni koji opet imaju nešto ljudsko, jel? I ono baš ljudsko u sebi. Jel? Pa mene, ja sam to naučio u ovom pomenutom kamernom pozorištu muzike Ogledalo. Nismo mi to tako zvali, ja sam kasnije tako definisao. To je istraživanje antropologije svakodnevice. Dakle, ja sam nekako u umetničkom istraživanju uvek se osvrtao u ovome ovde i sada, u tom trenutku u životu, šta vidiš, šta čuješ, šta te intrigira, pa nekako to ide onda u vezi sa klasom kojoj ja pripadam. Dakle, ja prosto neke stvari ne vidim i ne čujem jer se vrtim u ovoj ploči. Ali s druge strane se trudim kada pišem da ne odem u politički problematično pisanje o klasi gde bih ja romantizirao niže klase, dakle pripisivao nešto što nema veze ni sa kakvom realnošću, nego se trudim da nekako donesem kompleksnost
klasne pozicije, kroz određene likove situacije. Ti u intervju kažeš da je pisanje uvijek politički čin. Naravno, znam da ne misliš na deovu politike u onom nekom oficijalnom smislu, to je sasvim jasno, ali šta znači to da je pisanje uvijek politički čin? Ja, to si iskopao od pre 10 godina kako se pripremio za razgovor. To si rekao. To sam rekao, to jednom kad kažeš, ostane na internetu i sad neko pita posle 10 godina. Jednom nema, jednom rečeno. Bilo, to se sećam, to je bilo za portal Radio Sarajevo neko pitanje kao, ne znam, je li tvoje pisanje politički čin? Onda ja kažem, nego šta je? Mislim, ne znam kako bi drugačije odredio. Dakle, ja kažem, pa jeste politički čin zato što sam ja odlučio da ću pisati, pa sam odlučio o čemu ću pisati, pa sam odlučio kako ću pisati, pa sam odlučio gde ću objaviti, pa sam odlučio šta ću reći o tome. Dakle, to je niz političkih odluka. Tako je, to su sve odluke koje su između ostalog. I onda oni kažu, vi ste u stvari političan, misleći naravno na te partije i to. Ja kažem, ja sam ultrapolitičan, nestranački tip. Pa pošto se ti baviš nižom klasom, ti nisi kvalifikovan za bavljanje zvaničnom politikom, uglavnom, kao što znaš. Nemoj biti tako siguran da me nisu hteli, ali se nisam dao. Da, pa dobro, naravno, može da se iskoristi svako. Sad kad bih gledali YouTube, treba se skupo prodati u današnje vreme. Ali, kako da kažem, to pitanje klase kod tebe je zaista dobilo neki malo drugačiji život od onog očekivanog, jer, kako da kažem, kod nas je, mislim, u savremenoj književnosti nema previše, ima, ali nema previše pisaca. Pogotovo nema nekom mainstreamu, kod nas je mainstream istorijski roman, danas trenutno, uglavnom. Eventualno neka transgresivna književnost, možda, koja se opet bavi nekim velikim svetskim temama, jel, i tako dalje. A to neko tanano pitanje, dobro, ima neki pisaca, što bi ti rekao, tih starih, poput Franje Petrinovića, jel, koji piše takođe o tom nekom svetu poniženih i uvređenih u novosadskom prostoru, jel, on je baš specifično vezan za Novi Sad, a tvoji junaci su vezani za Vojvodinu, ja bih rekao, uglavnom, i za kolonizatorski onaj moment Crnu Goru i tako. U stvari, za neku, opet, pored tog klasnog, postoji taj kulturološki sloj, ali to isto kod tebe je veoma zanimljivo i tu nisi bio previše utopista u pogledu tih prožimanja kultura i slično, gde često ima tu nekog sukoba koji je tinjajući i koji je deo isto tih nekih politika straha među tim ljudima, nepoverenja, neprihvatanja, jel, tih zajednica, ne znam, Crnogoraca u Vojvodini, pa onda i drugih nekih tema. Mislim, mene zanima ambijent koji je palimpsestan. Mm-hmm. Sam to izgovorio, dobro jesam. Yes. Mislim, sad neko bi rekao svaki je ambijent takav, ali taj vojvođanski ambijent se tako predstavlja u mainstreamu, multikulti, ludilo, svi se obožavaju, svi nose svoje narodne nošnje, kuvaju svoje jela, pevaju svoje pet. Mislim, to svako ko je kročio nogom ovde vidi da nije istina. Znači, nema tu zapravo... Da, gde to postoji osim u kulturno-umetničkom društvu? Ma, mislim, i tamo više ne postoji. Sad ne mislim ja da se ljudi ovde nešto mrze i šta ja znam, ali ajde kao da realno sagledaš, nema tu previše te vrste srdačne ljubavi i tako dalje, to su dakle nekakve mikrozajednice zatvorene i ta trpeljivost nekako postoji. Dakle, ljudi se trpe, šta će sad? Preživljavaju, mislim, kako kažem. Palimpsest me zanimao zato što je to, mislim, taj vojvođanski ambijent, naravno ti malo kad zagrebeš, tu se otvaraju generacije, kulture, jezici, situacije, priče i sve to negde postoji. Dakle, ako hoćeš da zagrebeš, to je tu. Mene to zanima čak više u ruralnom ambijentu nego u nekom urbanijem. E da, to je isto, moram da kažem, to je isto kod tebe zanimljivo što ti zapravo, evo sam i razgovaram o Novom Sadu, ali tvoje priče se uglavnom bave tim, ajde uslovno rečeno, ruralnim ambijentom, ali koji je opet u društvenom nekom miljeju označen kao skoro nepostojeći. Mm-hmm. Jer selo propada, osip, to su sve ti sad stare, propada, osipa se, tamo su samo stari ljudi, mislim i jesu, i to je činjenica, ali da, većina jesu, ali ti si tu našao svoj neki prostor. Pa ne bih rekao da sam baš našao svoj prostor, ali i dalje ga nisam istražio dovoljno. I sad ne znam, nisam čitao tvoj novi roman, naravno, pa ne znam da li si nešto menjao. Sad sam u novom romanu opet grebao, ja to znam, po tim austro-ugarskim šarama kuća i tu se svašta pootvaralo. Dakle, nije moja namera bila da sad, ne znam, da razbijam neke mitove i tako dalje, što bih ja to radio. Mene je prosto zanimalo koliko je moguće napraviti literarnu igru sa elementima ovim o kojima pričamo. Dakle, mm-hmm. jednog ambijenta koji je palimpsestan, kao mm-hmm. multikulturalan, ne znam kakav idealan divan, plodan, to sve raste hrana i tako dalje. Ne raste hrana jer ne možda priđeš i tako dalje. E sad, to je mene zanimalo, dakle,
kakva literarna igra tu može da se napravi. Ja po prirodi nisam ciničan i ne volim cinizam, ne volim tu vrstu kritičnog odnosa. Dakle, ja sam mogao da napišem prozu ultra ciničnu, mračnu o Vojvodini i da spomenu Novi Sad, da je to sve rastureno potpuno. To negde imamo kod Aleksandra Tišme, ali njegove romane mene to nije zanimalo zato što sam nekako hteo da u književnosti se dogodi i nešto dobro. Da neko kad pročita te tekstove, mislim, da ima neke nade, nekog smisla, kao ne vidim zašto bih ja dodavao životu mračnog sadržaja. To sad neki koji mene čitaju, neki vole, neki ne vole, pa kažu, jao, mislim, više ti, kako ono, kažu, optimizam bez pokrića. Onda ja njima kažem, a kad ste izgovorili pesimizam bez pokrića? Mislim, ja to zanimam, ajde malo razgovaramo o tome. Dakle, nije to optimizam bez pokrića, već prosto, hajde da vidimo može li u književnom tekstu da se dogodi nešto drugačije od ove naše stvarnosti i realnosti, da bude bolje i može li to biti uverljivo? Može li to stajati na svojim nogama ili ne? Da, to me nekako vodi kroz pisanje. I to mi je baš drago, ne samo kroz pisanje, to ti se preli onda i na život. Dakle, ja stvarno tvrdim da, da može to sve mnogo bolje i vedrije i nekako taj život uhvatiti fino, a ne cinično proći kroz njega. Da, sad cinizam moraš, je sad negde... moraš da vraćaš na književne teme, da ne odemo u ove psihologizirajuće teme. Da. Pa ne, cinizam jeste onako otprilike postala neka opšta grimasa. Pa to je lako, svemu, mislim, ali, cinična da, pozicija rekao je laka bih, pozicija. Da, ta pozicija je negde nedelatna, jel, s jedne strane, jer taj cinični um, on ne može da proizvede ništa, ali što najgore, nije to cinizam, to često zapravo iz tog cinizma je puki resentiman, ona neka vrsta reaktivnosti, sprem te stvarnosti i osude, bez ikakve pozitivne dimenzije u svemu tome. Kod tebe se u literaturi osjeća nešto pozitivno. Mislim, ne mislim samo u tom emotivnom smislu, nego u smislu te neke vrednosti, jel, koje nas okružuje. To pitam sve goste. Pošto je ovo razgovor o Novom Sadu i njegovoj književnosti, ti si studirao književnosti i tako dalje, imaš li neke novosadske autore koji su tebi važni, koje si čitao, sa kojima imaš neku vrstu, naravno ne treba to idealizovati, neku vrstu dijaloga stvaralačkog, psihološkog, ljudskog, otkud znam? Naravno da imam i nabrojat ću ih, ali samo ja sam i o tome razmišljajući o ovom našem razgovoru. Dakle, ja sam iz pozorišnog miljeja alternativnog ušao u književnost. Dakle, ja nisam poznavao književnu scenu tih godina, ne znam, oko 2000, koja je to bila, oko 2010. 12. već sam zaboravio. Dakle, nisam baš poznavao, odnosno mogu da se setim da je tad aktivna bila Maja Solar, da je bilo neko lilitiranje poezije, bilo je tu performansa, već je naravno Siniša Tucić bio aktivan, dakle, tu se nešto događalo, međutim, ja sam to gledao kao publika, dakle, ili čitao, dakle, nisam baš imao pojma. Priča o novosadskoj neoavangardi je za mene istorijska priča, ja tako pristupam, dakle, ja nisam znao kao đak skoro ništa o tome, pa sam počinjao da saznajem i baš i preko tog kamernog pozorišta muzike Ogledalo sam saznao dosta o Katalin Ladik, o njenim performansima. Onda sam se zainteresovao za prozu Judite Šalgo, pre svega za prozu. Trag kočenja sam, čini mi se, prvo čitao. I dakle, upoznavao sam novosadsku neoavangardu, ali pa evo do dana današnjeg ja i dalje nju osjećam samo kao istorijski trenutak ovog grada, ovog ambijenta. Ne mogu reći da sam nekako specijalno povezan sa tim. Onda su došle te godine nakon 2010. 12. ne znam, 15. I u stvari, evo, prvo mi pada na pamet Marijana Čanak, koja ne znam koliko se računa baš u Novosadsku, jer ona je i Subotička i Novosadska. Ali bila mi je sagovornica, tako da ja sam je uvrčio. Sagovornica ima i Novog Sada kod nje u prozi. Dakle, ona je jedna od autorki koja je meni jako važna, jako mi je važna i kao autorka na stranu privatno, što mi je draga. Dakle, važna mi je njena književnost, promišljanje tekstova. Pomenuo sam Maju Solar, važno mi je bilo njeno promišljanje poezije, njeno pisanje poezije, njeno poigravanje. Dakle, nešto što ja nisam baš ni razumeo dobro tad pre 15. godina šta ona to radi, ali mi je bilo tu nekog uzbuđenja. Dakle, nešto, da, bilo je nečeg ekstatičnog. Recimo, nešto tu iskoračivalo prosto. Tako da sam ja na taj način, sad evo da ne nabrajam ljude više imenima, prezimenima, ali tako sam saznavao. Međutim, što sam ja više pisao, objavljivao, ja sam shvatio da u stvari to sad što se zove regionalna scena, možemo je zvati jugoslovenska, postjugoslovenska, neojugoslovenska, da se ja tu u stvari najbolje osjećam, jer bilo bi mi čudno da sad ja pripadam kao novosadskoj sceni.
Mislim, scena podrazumeva komunikaciju nekakvom između akterima, ali da budemo realni, bar ja, nemam neku komunikaciju specijalnu sa akterima scene, ako ona uopšte postoji. Beogradska, tek to, mislim, ja tamo dođem u goste kada dođem, ali u isto vreme, dakle, ja kada dođem tamo u goste, ili u Sarajevo, ili u Rijeku, u Dubrovnik, tako dalje, onda ja kažem, pa čekaj, ovo u stvari, ovo onda jeste neka scena. Dakle, postoje ljudi koji pišu iz raznih gradova bivše Jugoslavije i mi komuniciramo. E sad je to malo čudno, jer kao naravno druge su države, neki pripadaju lokalnim scenama. Ali jezik je isti, mislim. Jezik isti, ali ne pripadaju svi, ali ne pripadaju svi toj sceni zajedničkoj. Da, tako je, tako je. To je isto naravno jedna politička stvar, dakle neki ne žele da pripadaju ludilu, da im se pripiše da pripadaju toj sceni, a meni bi bilo čudno da ne pripadam. Znači, dakle, ti imaš utisak ili misliš da postoji regionalna scena, odnosno postoje ljudi koji se prožimaju. Tako je. S koje ti si mnoge ugostio, naravno, to, u svojim programima i tako dalje, koje si radio. Pa u ovom jeziku za koji nam ne treba prevođenje, da bismo se međusobno razumeli, ja doživljavam da je to zajednička stvar. A šta vas spaja? Mislim, šta vas sada spaja? To je jako zanimljivo pitanje. Naravno, neki ljudi bi rekli sad, ja imam prijatelje koji su mi bili prijatelji i pre raspada Jugoslavije. I nas spaja zajedničko iskustvo to. Onda imam prijatelje, naravno, gde nas spaja neko novo zajedničko iskustvo koje je vezano za neke krupne narative i tako dalje. Šta osjećaš da vas najviše tu spaja? Dobro, ima tu i poetičkih momenta, naravno, nešto od toga je jasno, ali valja objasniti. Dobro, pa mislim, pazi, ovo je 2000... Šta je sadržaj, znači, tog prožimanja? Ali 2023. godina, dakle, nije onih 50 godina zajedništva bilo pre 100 godina. Da, tačno, naravno. Dakle, pamte ljudi, neki pamte i u svom životu šta se događalo do 91. druge, kako se živelo, neki pamte kao ja, posredno. Dakle. Ja mislim da smo mi prosto sad ta generacija koja još uvek baštini to sećanje iskustva i da je najnormalnija stvar da osjećamo da smo u nekoj vrsti zajedništva. Možda će za 40 ili 60, 100 godina drugačije biti. Možda će se stvarno razdvojiti i ono, bit će to različite države, različite književnosti, jezici i tako dalje. Sad smo mi još uvek u istom i naravno, nekad čak i bude čudno, to ja često pričam kad idem na književne programe, kako se zbunjujemo na tim granicama. Zato što nekako, znaš, ideš, ne znam, književno veče u Rijeci i onda se setiš, jao, sad će te gnjave jedni i drugi, da ono, te pitaš, to ideš. To mene često pitaju kao, a gdje idete? A zašto idete? Onda ja kažem, pa idem na književno veče, kao šta te briga, zašto? Šta ja sad objašnjam policajcu, zašto? Ali, to je to, dakle, osjećaš kao tu smo na zajedničkoj smo sceni, ali pokazujemo povremeno pasoš. I sad nije to žal za Titovom Jugoslavijom. Mislim, za Bosnu ne treba ni pasoš, ali... Dobro, mislim, da, za Bosnu ne treba, ali treba opet tražiti. Ali opet te pitaju, Ali mislim, ono što je meni drago je da nema tu da se sad kao, hoćemo da vratimo ono Tito partija, reanimirati. Ne, pa nisam to nema, ni mislio, naravno. To je dobro da nema, jer imaš naravno, imaš i ljude koji misle da će se to dogoditi, da će ovaj ustani Tito vrati se među nas, ali ovde nema naravno toga. A se gleda se ta jedna nova realnost, taj, dakle, kulturni prostor zajednički. Ono, nije samo jezički, samo književni, dakle, nekako ja znam da ljudi iz većine delova bivše Jugoslavije osjećaju Beograd kao jedini grad. Kao, imaš svoje glavne gradove. Ali ako hoćeš da dođeš u grad, ideš u Beograd. Ko što ja kad kažem, pa mogu, mora da budu ne znam kakva na zemaljskoj kugli. Ja kad odem na Hrvatsko primorje, pa to je jedino moje more. I meni je super da to tako funkcioniše i da je to neka tiha kontra našoj ovoj realnosti, koja je kao da te pregazila, sve te to pregazilo. Nacionalizmi su pobedili, verski fundamentalizmi su pobedili. Dakle, sve to, ali ti dalje kao, ja i dalje se kupam u svom moru. Odnosno imaš taj osjećaj. Pa kako, sad neki kažu, kad ja to u Hrvatskoj pričam programu, kaže tako i Šešelj govorio isto. da, pa jeste. ali mi je zapravo, mislim, meni je to zapravo simpatično. Super mi je ta vrsta kao, pa dobro, vi ste rekli da je ovako, ali mi možemo i na drugi način. I da, ja mislim da je za književnost to beskrajno važno. E sad možemo da otvorimo pitanje bolno, a to je pitanje objavljivanja knjiga, dakle izdavaštva, to moramo li objaviti u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni, pa Crnoj Gori, ne moramo. Ja sam sad bio iznenađen, recimo ja sam u ovom nekom žiriju Doma kulture Studentski grad za nefikcionalnu prozu i tu je Semezer Mehmedinović i jedna koleginica još. I onda jedan autor nije hteo, odlična mu je knjiga, ali nije hteo da pošalje, pošto kao to jugoslovenski žiri. Mislim, kako da kažem, šta god to značilo, ljudi često to percipiraju, postoji veliki broj ljudi, nažalost, i toga ima sve više, umjesto da ima sve manje, koji često to onda stave u taj kao neki horizont, kao to je kao jugoslovenska književnost, kao otprilike
to je neki relikt prošlosti ili to je nešto u čemu ja ne želim da participiram, jer kao ja nisam deo te priče, a pritom taj isti pisac je živeo, kako kažem. Znaš što meni tu nije jasno, ovako zdravorazumski mi jedna stvar nije jasna. Pa to kad je ljudi mnogo nelogičnosti, mislim, kako bih rekao. Ja to često ponavljam kad me pitaju. U kritici toga, mislim. U medijima, dakle, imaš te ljude koji objavljuju i kažu hoću da me ljudi čitaju. Da. I onda kaže, e, neću tamo da me čitaju. Pa kako da. Sad, imaš neki problem u glavi onda. Dakle, ti želiš čitaoce, čitaoci tebe žele, a ti kaže, a ne, ne. Dakle, ja pripadam samo ovoj državi. Pa to drugo, govorim postoje se pitanje onda, sve republike. Mislim, kako kažem, sam čin pisanja, mislim, kako kažem, je li moguće da neko piše Srbinu, Hrvatu, Albancu? Ja bi bio najsretniji, mislim, da mogu na celoj zemaljskoj kugli da me čitaju. Nekom imaginarnom čoveku, ono, mislim, kako kažem, i tu kako bi trebalo da prestaje svaka, po toj logici, nijedan nemački autor nije trebalo da se čita nikada, ili kao što sad je ovo bilo da neke ruske autore treba, ne znam, izbacivati i tako dalje, što je isto slika tog istog ludila, kako da kažem, nacionalističkog, odnosno to je neki hipernacionalizam, ne znam šta je već. Ali ovo, s druge strane, ti imaš komunikaciju, mislim, s tim ljudima, imaš, deliš s njima neke vrednosti. Mislim, da uopšte nema veze sa nacionalnom pripadnošću, nego naprosto ima veze sa generacijskom. Ima ono što se zove kompartistici tipološko, imate naprosto neka zajednička iskustva, gradove. Ali evo mi sad pričamo na tribini koja se zove Novi Sad, književni ili sasvim običan grad. I mislim, mi ne možemo pričati na ovoj tribini bez da spomenemo ovu stvar. Dakle, grad koji je proces podrazumeva ove teme i ova pitanja. Iako je on Novom Sadu, ali mora biti i ovome. Pa naravno da mora da bude. Mislim, jer jednostavno, mislim, to jeste pitanje. Mislim, to zaista jeste pitanje. Jer šta inače, znači? Inače, ja hoću da ti kažem da kad si ti rekao da se ovo zove Novi Sad književni ili sasvim običan grad, ja sam htio da kažem da je tačno i jedno i drugo. On je i književni i sasvim običan grad. Neki, moram reći, rekli, da je i književni i sasvim običan. To su neki rekli i to ima smisla, naravno, ali možeš malo da argumentuješ. Pa ne znam kako da argumentujem. Dakle, književni je jer može biti inspirativan za pisanje i događa se književnost u njemu i stvara tako, se. Tako, ima čak i nekih ustanova koje, kako da kažem, knjižara, tako, ima književnog života. Grad je, nekako, prosto ima odlike spodno. Grada, dakle, osjećaš se u njemu kao u gradu i bio ti čitalac, pisac ili jedno i drugo, u redu je. Da je sasvim običan grad, zna da bude sasvim običan grad i svaki grad zna da bude i sasvim običan grad. Dakle, tako nema je. Tu... Tako da, ja sam, da si me možda pre 10 godina pozvao na ovakav razgovor, onda bi ja bio malo kao, pa sasvim je običan grad, nešto mi fali i tako dalje. Onda shvatiš, ma svi su gradovi na isti fazon zapravo. Mislim, nema to, svaki je i književni i sasvim običan i dinamičan i ubijen u pojam i tako, samo zavisi kakav je dan, kakva je situacija, kakve su okolnosti. Ono što je potpuno iščezlo i što se dobro vidi u razgovorima ovim, recimo jedan zaključak, bez obzira na autore koji su vrlo raznoliki, mislim, po raznim pogledima, da ona paradigma Novog Sada kao srpske Atine je potpuno potrošena i ona danas ljudima više ne znači ništa. Ja sam to nisam čuo, ne sjećam se od kada. Da, i to ljudima danas, mislim, pisima to danas više ne znači ništa, iako to jeste deo tog stereotipa o Novom Sadu. Naravno, Novi Sad ima pisce koji su pisali o Novom Sadu, koji su ga tematizovali, čime on tim više postaje književni grad. Jedan od njih je, naravno, Aleksandar Tišma, koji je upravo pisao taj pakao multikulturalizma. Drugi je Laslo Vegel, pa Sloba Tišma, pa Vladimir Tasić, pa sada Pisarev, ne znam. Mislim, on ima zaista jedan ozbiljan korpus tekstova o njemu, što, kako da kažem, ne bi trebalo da bude čudno, jel, ako je to grad. Naravno da to ima. Sećam se uvijek onog filma, jel, Davitelj protiv davitelja, ono, Beograd je postao grad, ali samo fali jedan ovaj, kako se, serijski ubica da bude Velegrad, jel, i tako dalje. Nisam ja u tom pravcu išao, nego sam išao i u tom pravcu jeste književni, ali koliko on razumeva i prepoznaje književnost, jel, to je isto jedno pitanje koje mnoge pisce tišti, jer ovi stariji pisci, oni su u raznim režimima književnosti živeli, često u znatno boljim nego što ti danas živiš u nekom ekonomskom smislu. I onda je to za tu generaciju jako zanimljivo pitanje. Neki su tvrdili da se ništa u stvari suštinski nije promenilo sve vreme, neki su rekli mnogo toga se promenilo u tom ekonomskom smislu, ali danas biti pisac ipak znači biti više prepušten silama tržišta, rekao bih, koliko god to...
Danas biti pisac, ja mogu to da kažem, i nije mi drago što je to tako, to znači da ovako, ti treba da napišeš... To je prekarni posao u suštini. Naravno je prekarni, treba da napišeš tu knjigu, treba da pristaneš da ti izdavač neće dati honorar uglavnom, treba da se baviš i lekturom, i korekturom, i prelomom, i dizajnom, i promocijom, i tako dalje. I onda je moje pitanje, ako to sve radiš, a kad ćeš ti pisati drugu knjigu? I ti kad si na taj način prepušten zakonima tržišta... To je osnovna karakteristika prekarnog rada, zapravo si oduzimo ono prvobitno. I tog odvratnog PR-a, ali bez kojeg se ne može. Dakle, ja sam neko ko je dosta uspešan u PR-u, na susreću na tremu i od kamere, volim ljude i tako dalje, ali u isto vrijeme mi je odvratan taj PR, jer ti u stvari moraš se svaki dan baviti na neki način prezentovanjem. Biti prisutan, ti imaš svoj sajt. Pa imam i sajt, imam Facebook i sve što... Koji je dobro urađen u smislu sveden je, nije onako, nije reklamerski, nije samo reklamerski. Pa nije, ali moja ideja bila da neko ko se zainteresuje za moj rad, kada ode na taj sajt, može da pročita nešto o tome šta ja radim. Pa može da, može, ima i tvojih tekstova, intervjua. Kao da ja pomognem ljudima, evo, poput tebe ili nekog ko me pozove, kaže, aha, tu ti je na jednom mestu. Ali, dakle, ja, razumiješ, ja moram time da se bavim. Ja sam, bavim se mrežama i tako, ne ja, svi se mi sami tako time bavimo. Dakle, izgubila se ideja da se to možda može drugačije, da to može neko drugi da radi ili da se drugačije organizujemo. Da ne kažem, na primjer, da postoji, znam se sindikat, da postoji pisaca. Ja sam član Srpskog književnog društva. Kod nas postoje samo društvo pisaca, sindikati. Ali, na primjer, nema tu sindikata. Ja kažem, što ne bi postojao neki cenovnik? Znam što je to, jer često te zovu ljudi da govoriš, se podrazumeva da te niko neće platiti ništa, ovo je plaćeno, ali da niko neće platiti ništa. I onda ja kažem, ali bilo bi dobro, na primjer, da postoji, da ti ono esnafsko udruženje kaže, evo predloženi cenovnik, mi se njega držimo, dakle, solidarni smo. Ne idemo ispod toga. A uvek imaš ove koji idu za džabe da bi se slikali. Onda ja to kažem, pa odbijte ljudi, nemojte da idete na te stvari. Ali ljudi vole. I sad jedna jako važna ne tema... Ne samo što idu, nego čak sami to finansiraju, mnogi sad, da ih ne imenujemo, sami finansiraju, odu u Beograd, snimaju se za televiziju, da bi bili viđeni. To mi nikad nije bilo jasno zašto to ljudi Mene rade. Mene počeo da bije glas da sam skup. I to mi je tako drago. E, jer sam ja bio od tih kad sam počinjao da pišem i da se krećem po književnim događajima. Znaš, bitno ti je da negde odeš, pa ti je sve to drago. Dobro, pa večeraš s ljudima, pa kao eto, večerao si, dobro. I onda sam to nekako rekao sebi, pa čekaj, mogu ja da večeram kod kuće, šta je da večeram negde? Pa i zdravije je, verovatno, u neku ruku te kasne večere. I onda sam rekao sebi, pa daj ono, neki dignitet pisca postoji. Dakle, ta borba nije borba samo za mene, to je borba za ljude koji pišu. Ja kažem, čekajte, jel vi platite dostavljača hrane? Kažem, da, a što mene neće da platite? Pa, kao, doći ćeš pa ćeš, ne znam, uslikat ćemo ti glavu. Ja kažem, nemojte, molim vas, nego mi dajte honorar. I sad to je jedna također iscrpljuća borba. Koji pisac, mislim, može da uđe, ne mora da uđe, ja sam nekako ušao, ja to malo ovako i šarmantno radim. Ti danas imaš mnogo pisaca koji imaju određene, čitav taj, jel, posljednjih 30-40 godina, taj profesorski roman, jel, gde su ono odjednom gomila akademskih ljudi postali pisci, njih i publici, šalim se, ali generalno gledano, pisci danas, ti živiš kao slobodni umetnik, kako da. Da. Nije, nisam, ja sam samostalni. Oslobođen od redovne plate. Oslobođen od redovne plate. To je definicija slobodnog umetnika. Slobodnog umetnika, da. Tako da, to je, mislim, nema previše takvih pisaca. Evo, sad, ajde, ako iko bude gledao na YouTube-u će reći svašta pričam, a moram, dakle, nisam ja morao da budem samostalni umetnik. Dobre. Radio sam ja u životu razne stvari, ali ja sam išao kao gimnazijalec, da se setimo, te Karlovačke gimnazije, elitne i toga svega. To je bio početak 2000-ih. Tad su one silne demokratije ulazile u društvo, pa te osnažuju za sve i svašta. Ja sam bio ono kao mali štreber, još dete sa sela pa se dokazuje. Ja sam sve moguće certifikate imao timskih radova, demokratija, ljudskih prava, trla, babalan, da je prođe dan. Međutim, ja sam suštinski antitimski radnik. Znači, niti volim tim, niti volim poslodavca. Ja sam u stvari 3 puta u životu pozivan u stalni radni odnos i 3 puta sam ja davao otkaz, izlazio iz tog stalnog radnog odnosa i rekao sam, pa čekaj, ok, nisi sposoban za stalni radni odnos, bit ćeš onda samostalni umetnik i nije mi bilo lako da to prelomim, jer sam znao šta to znači. Da. To znači onda kad dobiješ dobre honorare u restoran svaki dan, kad ne dobiješ, pozajmiš 100 eura od nekog pa vraćaš. To tako ide. Da. Ali, kažem, šira priča oko toga je prosto da pisci nekako osveste da borba za mene nije borba samo za mene. Mm-hmm. Ja se borim, ne mogu reći za tebe, ti radiš na fakultetu, ali evo, borim se za nekog koje,
autor ili ko je mlađi od mene, da se ne navikavamo na to da ne budemo plaćeni za svoj rad. Tako je, a reci mi ovo tvoje iskustvo sa radionicama, to u poslednje vreme, mislim nije ni u poslednje vreme, već i to ima nekog vremena, ali ajde, radiš radionice, koliko znam i u Novom Sadu, u kulturnoj stanici Barka, gde pozivaš i regionalne spise, tu je bilo sjajni gosti, i Teta Ulić je bila, i Tanja Stupar Trifunović, i zaista pisci koji su, kako da kažem, važni. Držiš i u Domu kulture Studentski grad. U prošle godine. U prošle godine si držao. Kako je tvoje iskustvo sa radionicama? Mislim, pošto, kako kažem, radionice isto imaju onako dvojaku reputaciju, ali s jedne strane dobre su. Mislim, govorim o književnom životu zato što ima, recimo, nekoliko vrlo snažnih tih radioničkih krugova u Beogradu koje su stvorile pojedine pisce koji pišu slično, ajde da kažemo, i koji imaju neki svoj krug, da kažem. A s druge strane, naravno, pisanje jeste, mislim, dođevo li neki zanat, može da se uči mnogo toga. Jel? E sad, naravno, zavisi šta ko želi da piše. Mislim, kako je tvoje iskustvo? Ko su ljudi koji dolaze? Ti radiš sa mladim ljudima. Moji sa starima, i sa starima, ima razne. Ja, izvini, da to nisam znao. Pa ovako, prvo samo da kažem, otkud to radim. Dakle, ja da nisam išao na pozorišne radionice 7 godina, ne znam da li bih vodio književne radionice, jer ja nikad nisam išao na radionice kreativnog pisanja. A počeo sam da ih vodim. I kad su me zvali prvi put da vodim, ja sam rekao, pa gde ćete mene, ljudi, ja pojma, nemam kako se to radi. I te godine, 2012. sam nekako iskoristio neke tehnike, metode iz pozorišnih radionica i pridružio im književni sadržaj. Dakle, od 2012. je prošlo 11 godina. Šta je meni važno i zašto u stvari to radim? Mislim da je najvažnije za proces pisanja oslobađanje da ti pustiš da tekst izlazi. Ja sa dosta ljudi kada radim, u stvari njima samo treba da se osete da mogu da puste tekst. Pa ima vremena, urađivat ćemo ga, razgovarat ćemo o njemu. Zato što ljudi, pogotovo kad prođu kroz sistem obrazovanja i tako dalje, ljudi su toliko stisnuti. Znači to su grčevi neki, ono, strašni spazmi. I ti vidiš strašnu želju, potrebu, neki ono, ne znam, čekaju po 15-20 godina, hteli bi, ali nikako da puste, jer kao to što ja napišem biće najgluplje i tako, to su nas tako stalno učili. Dakle, ja na tim radionicama u stvari samo hoću da ljudi probaju da čuju svoj literarni glas kroz koji će nešto iskazati. Dakle, ja kažem, ovo nisu radionice koje će vama garantovati da ćete objaviti ne knjigu, nego možda ni tekst. Možda će ovo biti hobi, možda, ko zna šta će se tu dogoditi, ali hajde da probaš da čuješ način na koji može da se artikuliše tekst kroz tebe, tvoje ideje i iskustva. Prvo sam počeo da radim sa mladima, pa onda sećam se, bilo je neka godina kad su sve dolazili stariji, dakle sve bilo 55 plus pa do 70. Pa je onda počela Barka, književna radionica sa malom decom, to mi je bilo onako, nisam bio siguran da li ću izaći na kraj sa decom. Međutim, pošto sam ja dete sa sela, sovjetske metode i tako dalje, ja sam malo i koliko sam drag prema njima, toliko sam strog, pa to funkcioniše. Mene jako obraduje kada vidim da se ljudima dogodi nešto dobro kroz te radionice. I to uopšte ne mora biti objavljivanje knjige, mada ih ima, koji objave knjige, pa onda idemo po promocijama, družimo se i tako dalje. Ali bilo je ljudi koji, na primjer, kažu, bilo mi je odlično ovih nekoliko meseci, jer sam shvatila da želim da istražujem ples. I onda ja kažem, aha, znači ovo sve, kažem, onda bukvalno sam shvatila da mene u stvari neke plesne radionice, nešto skroz drugo, mene ne zanima ovako. Ipak si psiholog izgleda onda u nekoj meri. A onda neko kaže, pa čekaj, zapravo ja sam sad kroz ove radionice shvatio ili shvatila da ja možda mogu da napišem roman. Onda ja kažem, možda, ne znači da može. Akcent je na možda, da. Ali šta ja hoću, mislim, meni je drago da ljudi da se osmele da urade nešto. Znaš, živimo u kulturi u kojoj ti nekako svi govore, nemoj, gde ćeš ti sad, molim te. Pazi, kad se javi neko koji je u penziji, gde ćeš ti, baba, sad da pišeš knjigu? Jeste, to je opšta atmosfera, obeshrabrivačka. Ne samo u pogledu književnosti, nego i mnogih drugih stvari, naravno. Neka da neko nešto najbolje što može, pa vidjet ćemo kako je to literarno. Na kraju krajeva, pazi, da to ne bude nešto sjajno, nije smak sveta. Mislim, i da bude neki osrednji tekst, jedan u nizu osrednjih tekstova je okej, ali se dogode i vrlo dobri tekst. Pa to je nekako, to jeste neka stvarno rđava, ne mogu reći manipulacija, ali atmosfera društvena, da se ljudi obeshrabruju da pokušaju bilo šta. Kao budi tu gde si, to ti je namenjeno, a umetnost može da pruži, kako kažem, priliku za taj pokušaj. Znači, to ti pokušavaš da nekako
Pa evo, ja sam u ovom Novom Sadu koji je književni ili sasvim običan grad. I književni i sasvim običan grad. Dakle, išao na te pozorišne radionice i u ovom gradu sam počeo da vodim književne radionice. Ja kažem književne jer me i to nervira, to radionica kreativnog pisanja. Da, književna radionica zvuči meni isto mnogo bolje. Da, to radionica kreativnog pisanja, naravno, preuzeto iz engleskog jezika. I drugo, nekako tu se već podrazumeva da je pisanje kreativno. Mislim, to koje će da izađe, jel? Ali je bilo kad sam negde pročitao oglas da ja vodim književne radionice, onda mi ljudi pišu, pitaju, a jel to znači da se i piše? Tako da ja koristim, naravno, to radionice kreativnog pisanja, ali onda ljudima kažem, ajmo malo da razmislimo o tome kako imenujemo neke stvari. Dakle, ovo je književna radionica, naša situacija u kojoj čitamo, pišemo, razgovaramo, okupljeni smo oko književnosti, stvaralačkog procesa, i to je književna radionica. Pa evo sad ja već u koroni sam, pred koronu, 7 dana pred početak pandemije sam dao treći od svoje 3 otkaza. I onda sam počeo i online da radim, ja nisam do tada radio. Ja sam ovako starovodan čovjek pa sam se bojao toga kako ću ja sad preko Skype-a, mislim. Da, ja volim, svi smo nažalost bili prinuđeni. Da vidim prinuđeni. Kako šta radiš, kako ti se pomeraju prsti, kakva ti je faca, da čujem glas ovako. I onda mi se učinilo preko tog polumutnog monitora da neće ići, međutim ide. Tako da u stvari ja od 2020. godine radim i online te radionice i u stvari ja sam sad pisac koji živi od književnosti, što kroz gostovanje na raznim programima, bit će nadam se i procenat kakav od prodaje knjiga i tih radionica i u stvari ja sam nekako svakodnevno u doticaju sa književnošću. Da. I to je jedna privilegija do koje mi se činilo da možda neću uspjeti da dođem. U ovom gradu ili bilo kojem drugom, činilo mi se onako potpuno iluzorno, kao nemoj se zanositi sad da će se to dogoditi, da je to moguće, nego radi bilo šta. Dogodilo se sad, nadam se da će trajati dugo, vidjet ćemo šta se događa. Do sad izašao novi roman. Izašao je novi roman, da. Teško je reći sad, za sada, kakve su reakcije, ali ja ga još nisam znaš, ni vidio. Znaš kakve su reakcije, znaš da ti kažem, ove reakcije su, ali ih ima. Ljudi se raduju romanu, to je meni jako drago. Nisi, prethodni roman izašao 2017. Pa da, nisi, prošlo je. Da, svi ti računaju samo romane. Dakle, ja kažem, imam ja i zbirku priča i 2 zbirke poezije. Kaže, dobro, nego kad si onaj roman objavio 2017. Da, prošlo je 6 godina, boga mi, to je 5-6 godina. To je, danas pisci, nažalost, većina pisaca pišu bukvalno jedan roman godišnje, što je naravno... Blago njima kad mogu. Da, blago njima kad mogu, baš tako. Ali uglavnom, da, ljudi se raduju tome što je knjiga izašla. I meni je jako drago da vidim da se oni raduju i sad šalju mi naravno te slike, kupuju, kažu svi ono, kupili smo stvarno, majke mi, kupili smo i kunemo tako dalje. Se. Sad naravno neke tu još recepcije nema, to je 10 dana, pa to kažem, da je roman izašao. Izašlo, da. Vidjet ću kako će to, vidjet ću šta će biti, ali mislim, meni je, danas sam pričao za Radio Novi Sad, pa sam evo ponavljam isto, ali dakle, meni je pričinilo veliku radost pisanje tog romana. I to mi je drago, mislim, nije moralo to da bude, ja sam mogao da smislim projekt, roman nekakav drugačiji i da ga prosto napišem da, sa nekim ciljem drugim. Ali ja sam se pustio u stvaralačkom procesu da me vode ti likovi i njihove situacije i da ja uživam s njima. I baš mi je bilo dobro nekako. Čak onako malo sam imao ono tugicu kad sam stavio tu tačku. Kad si stavio tačku. Jer kao možda sam mogao još 20-30 strana bar. Da žive još malo. Da, pa da bude deblja knjiga, da kažu što je debela ova knjiga. Međutim, kad se prelomilo, ja pitam prvo kao koliko, kaže 210. Uf, kao dobro, sad sam napisao knjigu koja ima preko 200 strana. Ali šalim na stranu, dakle, bila je velika radost tokom pisanja. Ja negde verujem da će se to osetiti u romanu, na stranu da li će se nekome sad svideti roman, ta priča ili ne. Ali da će se osjetiti jedna čak ono jezička razigranost i radost u njemu. Sad naravno vidjet ćemo šta će se dogoditi za par meseci. Dobro, ja ti želim naravno mnogo uspeha s tom knjigom i u buduće i hvala ti na razgovor. Odgovorili smo na ovo pitanje. Čekaj, zar smo već završili? Ko već smo završili? Ja sam se danima razmišljam o ovom razgovoru sa Vladimirom Gvozdanom. Ja njegov 20. gost, najmlađi. I sad to tako prođe i eto. Ništa, hvala ti što si me pozvao da budem još jednom najmlađi. Si, da, bio gost. Pa neko mora biti najmlađi, kako da ti kažem, to je to. Dobro je biti najmlađi, nije to tako loše. Hoćeš da pozovemo publiku ko će sledeći gost biti, da kažemo? Sledeći gost će biti Vladimir Tasić, jedan pisac mlađe generacije, koji dugo nije nigde nastupao, koji živi u Kanadi, koji je sad trenutno u Novom Sadu, utorak u 19 časova i sa njegovim gostovanjem ćemo zaokružiti ciklus Novi Sad, književni ili sasvim običan grad. I književni i sasvim običan grad. Hvala ti još jednom i hvala vama koji ste došli i vama koji nas gledate preko YouTube-a i gledajte nas i dalje. I čitajte. I čitajte.
Hvala.